Zdravo, dragi moji, evo mene opet. Odlučila sam da vam snimim video kako to zakon privlačnosti deluje na nas, zašto se mnogi pitaju pa na mene ne deluje, sve to radim kako bi zakon privlačnosti delovao, ali ne ostvaruju mi se želje, ne privlačim ništa i jednostavno zato sam se odlučila na ovaj video. Čak dosta vas mi piše i pita neke situacije kako to zakon privlačnosti deluje, postavljam pitanje svojih problema, tražeći rešenje. Tako da zato sam se odlučila da vam ovaj video snimim. Sad ovako, ja ću vam ovako pričati postupno kako recimo kada ja to, recimo kako bih ja rekla, na koji način to zakon privlačnosti deluje. Zakon privlačnosti je energija i on uvek deluje, znači non stop radi kao brzi vozovi koji non stop su na šinama. Znači jednostavno samo treba znati kako iskoristiti zakon privlačenja i da jednostavno radi za vas. Mnogi od nas su čitali mnoge knjige poznatih autora, zakone privlačnosti, gledali su mnoge video snimke, tajne, jednostavno naravno sve sam ja to odgledala. Sad na svakog to nije baš shvatio ili razumeo ili je to površno gledao, nebitno sada. Ono što, kako bih ja rekla, ono što uvek i pričam, kako su nam misli, tako su nam je i život. Naravno, sve je to tačno. Pričamo i o tome svakodnevno da trebamo imati što pozitivnije misli, da budemo što radosnije, da poznajemo svoju vibraciju, naravno, sve je to potrebno. Sve se to postiže naravno radom na sebi, znači ništa baš tako, to nije teško, znači da vam to prvenstveno kažem. Druga stvar koju bih vam rekla, kako zakon privlačnosti, znači prvenstveno morate da izrazite svoju želju, da budete konkretni u svojoj želji, šta želite, da je osetite, da je doživite, da je baš onako izražirate kao da snimate film, pišete scenario, znači do najsitnijih detalja, pa čak ako je potrebno i da imate jednu svesku, kao što imam svesku gde zapisujem svoje misli, svoje citate, svoje zahvalnosti, pa i naravno svoje želje, da ih onako kreiram. Također, ako vam je to lakše, ako na taj način možete i da lepite sličice, kako bi to izgledalo, znači da putem vizualizacije i jednostavno, znači da je osetite, da je doživite. Onda šta se dalje dešava? Onda nastupa proces delovanja. Za proces delovanja je zadužen univerzum. Znači, on uvek deluje, vi sa tim nemate ništa. Treća stavka koju bih ja rekla je dopuštanje da se želja ostvari. Znači, nijednog trenutka, šta to znači za dopuštanje? Znači, vi ste izrazili svoju želju, poživjeli ste kao da ste već dobili, a dobit ćete. I onda se dešava to da vi, kako da kažem, jednog trenutka ne gubite veru da će ona stići do vas. Evo šta se dešava. Baš juče, upravo sam pogledala, pokazat ću i vama. Jedno moje malo jagnjence se juče strašno razbolalo. Znači, samo što se ojavnilo i svi su mislili gotovo je. Ja sam bila toliko ceo dan uz njega i uvek kada prođem kod njega ja ga pomazim i sebi sam rekla, mam, ono je rođeno da uspe. Biće jako, oporavit će se i tako, ono je ceo dan kutalo, što se kaže, čak su mislili da ga izbaci iz kuće iz razloga da neće preživeti. Da bi ja sinoć radila nešto za računarom,
i moja ćerkica mene zove, mama dođi brzo iz sobe da nešto vidiš. Ja sam imala šta da vidim. Evo, pogledajte vi. Moje jagnjence je sada na nogama, znači, i vezalo se za nas za kuću, ali nekada, vidite kako vrti repom i stoji, juče ništa nije moglo. Ja sam stvarno zahvalna ovom zakonu provlačenja, koji je vrlo brzo delovao. I šta se dešava još, i ovo je moj najlepši novogodišnji poklon i zahvalna sam na tome. To videli ste. Znači, to je jedan primjer, eto onako kako bih htjela da vam kažem da sve to deluje. Da je zakon privlačenja energija je jednostavno koja privlači sebi slično, znači to morate znati. Uvek mislite na nešto lepo i univerzum će vam jednostavno to i dostaviti. Šta bih još mogla da vam kažem? Volite, budite zahvalni, uzvratite ljubav, živite punim plućima, verujte i sve je na vašoj strani. Vidimo se u nekom narednom sledećem videu, bit će ih još. Ljubi vas, voli vas vaša Ana.